Imamo dvosoban stan od 60 kvadrata u blizini sajma. Stan ima veliki dnevni boravak sa trpezarijskim stolom i radnim stolom. Ima izlaz na terasu iz dnevnog boravka i iz kuhinje. Terasa je ustakljena i komforna. Lepa garnitura za sedenje. Ima fizički odvojenu kuhinju. Ovo je ulazni hodnik. Kuhinja je moderna. Ima sve što je potrebno, ima dosta prostora. U ostavu je smešten frižider sa zamrzivačem. Iz kuhinje se takođe izlazi na terasu. Ovde imate jedan sanitarni čvor, samo toalet, a kupatilo je uz spavaći deo. I ovo je predprostor za spavaći deo gde imate dosta mesta takođe za odlaganje. Kupatilo sređeno, novo, renovirano. Mašina za veš. I spavaća soba. Tiho, mirno. U okruženju ima zelenila. Veliki plakar. Kvalitetan bračni krevet. Master 021 nekretnine 064 6432 338. Stan je odmah useljiv. Pozovite.